Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, sunce je danas ovdje i iako su prognozirali kišu, danas je ovdje Spasovdan, praznik, ne radi ništa, ne radi niko i tako dalje. A ja sam se odlučila da spremim jedan kolač koji se ne peče, koji je jako ukusan, koji sam gledala isto na drugim YouTube kanalima, pa sam ja napravila neku svoju kombinaciju. I tako da sam odlučila da vam danas to pokažem. Evo, sve sam pripremila. Pa da krenemo šta znači sve ovdje imam. Šlag će nam trebati. Dakle, ne, naravno ne sve ovo, ovdje imam 500 grama. Treba će vam nekih 200 grama šlaga. Zatim mascarpone sir. Mascarpone sir, kao krem sir. Tu imam 250 grama krem sira, 250 grama mascarpone sira, margarin bilo koji, šlag krema čokolada, nju ćemo isto vidjeti kako ću iskombinovati na kraju. Ovdje imamo nekih 350 grama smrznutog voća koje naravno se tokom noći otopilo i koje sam procedila i ostavila sam taj sok, evo ga, sa strane. Zatim imamo i plazmu keks, imamo i običan petit keks koji sam samlela. Imamo nutelu, imamo neki običan krem, šećer u prahu koji će mi vidjeti da li će mi trebati pošto je već šlag dovoljno sladak. I kalup, znači, u koji ćemo stavljati, to je staviti tortu. Pa idemo prvo dakle da pripremimo podlogu od keksa. Pa da krenemo. Dakle, u ovaj keks... Dakle, ovdje imamo nekih 250 grama mlevenog keksa. Dodajemo ovaj sok od ovog voća. Tako. Zatim, malo kisele vode. Tako. Znači, možete dodati i mlevene lešnike ili orah ili nešto što vi već volite. Tako. Dodajemo margarin. Sad vi možete, ovaj moj se već rastopio. Tako da ću ja, trebala sam jednu kašiku da uzmem. Evo ga. Znači ovo je neki rama margarin koji mi je stajao tu na sobnoj temperaturi. I onda ne morate posebno da ga topite. Znači nekih 100 grama. Sigurno. Da ovdje ima. E tako. I znači to sad sve lijepo izmešamo najbolje posle sa rukama i ovdje krenemo da ga stavimo. E, evo ga ljudi, ja sam dodala ovdje znači još plazme. Tako da poslala sam plazmu malo po ovom pleku. I sad ću tu da rasporedim. Možda još dodam malo plazme sad ovako od gore. Najbolje je, znači, prstima. I onda kad to utabamo, napravimo u stvari, kažem utabamo, onda krećemo da mutimo mascarpone sir sa nutelom. E, nastavljamo dakle, mascarpone 250 grama. Ajde, otvori se. O! Bože, otvori se. Evo. Dakle, prvi put sad ga ovako pravim, pravila sam sa njim tiramisu, ali nisam ovako još ovaj krem. Dakle, dodamo ga 250 grama. To. I dodat ćemo i ovaj krem sir. Ali ne sve, to polovinu otprilike. Tako. I nutelu dve kašike. Morala sam da uzmem drugu kašiku.
sam lepo zaustavila video. Znači, 1, 2, 3, kako hoćete, ovo su 1, 2 baš pune kašike. To je to. Vidjet ću da će trebati još. I sad to krećemo da mučimo. Ljudi, fil je fantastičan, znači, odličan, ne treba više nutele, jedino ako volite slađe, ali ne treba. I sad nisam rekla, onaj ono prvu piškotu, to jest kao sloj jede sa keksom, sam stavila u frižider dok ovo mutim. Znači, nek vam to bude u frižideru i sad idemo da stavimo ovo preko, pa onda opet u frižider vratimo i onda idemo na spoj sa voćem. Evo ga, stavljamo, dakle, čokoladni sloj. Mogu reći, taj mascarpone sir baš da taj neki specifičan ukus. I stavljaju ga sad dosta u svim receptima. Kombinuju ga. Ovako. I onda on stvarno da taj neki ukus. Eto, možete naravno uzeti neki krem sir, drugi. Ali eto, bar 250 grama njega dosta znači. Hajde, s ovom ćemo. Evo ga. Znači, kao što vidite, šećer uopšte nisam dodavala. Još tu nema potrebe. Meni bar nema. Tako. Tako da izravnamo i onda idemo da mutimo šlag za voće. Šlag sam mutila baš jako čvrsto, zato što sad dodajemo ovo voće koje ipak ima u sebi još malo soka. Tako da, evo ga. To je to. I sad ćemo samo da to izmešamo. To ne moramo da... da mutimo zajedno. Evo kako je lijepo. E, tako. E sad, možete i ne morate da dodate ovaj krem sir. Kako hoćete, ja se razmišljam da ga dodam. Ili ne. Mislim da ću ipak da ga dodam. Ne znam posle šta ću s njim. Onda ostane, ako se ne pojede i sve, vuče mi se tu po frižideru. Tako. Šlag u sebi ima, znači, prah šećera. Tako da... onda probam, ali ja tu... ne bi dodavala šećera. Iako sam ga spremila ovdje pored. Ovaj šećer u prahu. Možda da ga kao malo dodam. Međutim, nema potrebe. Jer onda stavljamo gore ovaj šlag krema čokolada. I to je to. Idemo sad ovaj sloj. Mislim da mi na video nekako gleda da mi je sve razbacano haos, jel? Ali svašta mi je trebalo tu, pa onda... evo ga. Znači... kolač je ono, na brzinu stvarno. Znači, ovo je moj kalup je 26 cm. Tako da, eto da znate. Ali, kao što kažem, sad sam eto sve neke otprilike rekla vama mere. Napisat ću naravno i recept. Koliko sam ja stavljala. Imam ovo voće u tu zamrzivaču, vuče mi se već dugo i neću, reko, hoću da ga iskoristim. Uvijek kad je neka akcija, ja ga kupim i onda, ne znam, ne pravim tog momenta odmah ništa s njim i... malo i se ravnamo. To,
Sad opet u frižider na hlađenje i mutimo gore ovaj završni krem u čokolade. E sad dodala sam ovaj krem za čokoladu Dolcela. Dolcela, kako god hoćete. A sad dodala malo i ovog belog šlaga. Tu piše da je priprema s mlijekom, ali ja uvijek sve mutim s kiselom vodom. Tako da trebalo bi ovo da ispadne ok. Evo ga. Dodavala sam malo i ovog belog šlaga, ali zadovoljna sam kako je ispalo. Znači, bitno da vam bude gusto. Da, ne može da pada. E, sad idemo završni slip. Evo ga. Dakle, možete vi i bijeli da stavite. Ja sam evo imala ovaj što ga nisam iskoristila. I rekla, ajde da napravim. Evo ga. Pa idemo da je ukrasimo posle. E sad šta bih ja? Ja bih evo stavila ove bele mrvice čokoladne koje će dati lijep kontrast kad se bude seklo. Možete i vi ubaciti gore sveže voće ako imate, ili možda jagode ili tako nešto. Ali ja ću evo sad samo ovako ove mrvice. Eto, to mi je ostalo da kažem. To je to, dragi moji, tortica je gotova. Znači, presjek torte na mom Instagram profilu i Facebooka. To je to, toliko meni za danas. I, ljudi, nadisala sam se ovih filova, znači ovo je prelepo, ukusno. Idem da je stavim na hlađenje, znači minimalno 3 sata. I onda ide sečenje. Ćao, se uživajte u ovom sunčanom danu.